0677-300-300, zovete nas na taj broj, prvi highlight. Zvezdan, Slavnić i Anđela Đuričić. Ja sam, čuo se Zveki, tuče jako. Nabada levo. Da, ja sam baš jako. Bila je neka priča, ti si hvalio valjda Anđelu, je li tako nešto? Da je divna učesnica, da je lepa, kulturna. Nisam. Na koju si hvalio? Nisam, to sam. To je nača... klopkica za ljude, kao hvalilo je se, ono, svi hvalili kao. Da, da. Pa nizam bila s matketom da ću da je hvalim. Pa ne, ali to hvališ kao baš pristojna devojka, to, na taj način. Ne, mislim, ona je meni cool, vrati, ono, kao, smešna mi je, simpatična mi je, kako je nekako kao neki crnogorski robot. Se vidimo što ima ove? Da, da, da. E, pa sad je vidiš i... Preslatka je ona, generalno. Prezgodna, sve, ali... Krene žurka, ja vrištim. Pa ona seče torte, brate. Razumeš? Seče te torte. I ona je išla na Kyokushinkai, samo što je ona već 25. trening. Da. I to ti je razlika. To ti je razlika. To ti je... Nemoj, sve mi je peca u glavi. E, sad ćemo i o peci ćemo pričati. Nego, šta misliš o Zvezdanu i Anđeli? Ima li tu ljubavi? Ma bre, šta znam, ja sam vam rekao malo pre, tamo je ostala energija jedna. Aha. Iz keca još to traje. I to se samo, damo, pumpa, pumpa. I sad, kogoda uđe unutra da ima šanse, to je, napisat ću jednu knjigu, kako preživjeti. Kako ne prevariti? Ne. Kako preživjeti? Ili kako prevariti? Kako preživjeti. Kako preživjeti? Jer, znaš šta znači preživjeti? Da uđeš unutra i da se više nikad ne vratiš. Znaš? Aha. A to su samo retki u raju. Pa jesi ti preživio? Pa ti znaš koji su honorari u pitanju. Da. Znaš i ti. Normalno. E. I onda, kao, pozovu te u trojku, gde su tad bili ozbiljni honorari, čak i ovim nebitnima, znaš. I sad zamisli, odbiješ tako nešto, realno, nisi fata šta. A? Dobro, što misliš da ja? Jesi odbio? Pa nisam, ali ovo je postavila priča onog mog druga koji je zeznao Hollywood, znaš, isto su ga nešto zvali kad smo bili statisti i on je odbio ozbiljno honorar i kaže, brate, ja sam zeznao Hollywood, znaš. Dobro si ti, objasni si ti njima neke stvari. Nisam bre zeznao bre nikog bre, nego ti kažem, fora je ne vratiti se, pokušati, razumeš, ulenjiš se, hoćeš, sad ću idem unutra, blame, brate, s kujama, blame s ovim mentolima i kao naš u kaplje lova, brate, ja ne plaćam nikakav porez, tu ni, u stvari, ne, plaćaš porez, da, stvara ugovor. A, razumeš, i onda te povuče da uđeš unutra, da, nije te povuklo, nikad, a? Kako da ti objasnim, nekako se ovo sve izdešavalo tako dobro. I brzo. Da, usralo te. Možda bi i ti bio paćeni koji ostali u studiju. Dobro, ti nisi zahvaljujući Spotify. To vani bre sve, bre. Toliko je to Zvezdanu i Anđeli. Ne. Da, ostala energija unutra i ne možeš ti da ne prevariš partnera napolje. Evo, vidjet ćeš, nijedan neće unući osim Miljana. A da, ne prevari partner. E, kad smo kod Miljana, pošto on nije u highlightima, ali moramo da te pitamo nešto. On, on spominje tebe često. Utorkom najčešće kada uđe Džehva. Džehva, da. I moraš da objasniš, molim te ljudima, šta se tu dešava, što Miljan tvrdi, ne tvrdi, nego priča, da tvrdi on. Ti i Goca Džehverović... On kaže čak da je vidio i neke poruke Korpus Delikte. Jeste, istina. Da, istina, imam dopisivanje sa Džehvom. Si promašio Džehvu? Nisam, bre, namjerno sam ciljao, bre, stari u Džehvu. Imam poštovanja prema obe na drugačiji način. Da. Majke mi, brate. Joj, Bože, drake. O, majke mi, ta žena je sad bez prdanja, brate, ono, i taj Miljan mento. Či ta žena da nije bila unutra, evo sad, da kažem javno, i onako nešto... Neko to zapamti, ali da nije bila ona unutra, ja bi imao zdravstvene probleme. Bez prdnjstva, stvarno. Znači, ona je svaki dan tamo nama pravila te kajmake, kisela mleka, bla, bla, sve to nešto što ima probiotike u sebi i to, a ja imao problema i ono. Da nije bilo nje, sigurno ne bi izdržao. Evo, majke. Sve je bilo caka paka. Da. Znam da nije zanimljivo ovo, ali jebi ga da znate samo... Nema veze, veliki pozdrav za Džehvu, nego samo da proverimo šta se tu dešava, pošto Miljan priča... I jeste hot. Džehva ima nek... Jeste hot, malo. Mama Džehva. Da. Ono, ima neki vibe. Neće sigurno Teodora da bude super zvezda bez tog da nasledi nešto od mame. Neće sigurno od tate da nasledi hotstvo. Hotstvo. A kad pogledaš Teodora Džehverović, nije neka riba sad kad pogledaš. Moja neka depasta mala, nego ima tu harizmu.
Šta je kod tebe ovo? Čovjek bi rekao, gotovi što je Dobro Čukverović. Dosta. Idemo dalje, gledamo što ima kod tebe. Gledamo dalje, šta gledamo dalje?